zemlja dragulja. Iz ovog dvorca Lady Draguljica uvek ljubazno gleda na svoje ljude. Najdraži moji, živite vaše živote koji su ispunjeni snovima i nadom. Ali još uvek ima briga i tuge u ljudskim životima. Vi ste životinje sa draguljima u očima, draguljski ljubimci. Rođeni ste da budete prijatelji sa ljudima. Sada idite i naučite umetnost magije kako biste doneli radost ljudima. Tako je! Sa panušovim srcima. Mi draguljski ljubimci! Jej, jej! Napravit ćemo draguljski bljesak i učinit ćemo baš sve. Srećnima! Devojčice su najbolji mačioničari. Čiribu, čiriba, magično čarolija! Dragulj sreće! Sada imam draguljskog ljubimca, srećna ja sam zbog Draguljčića. Hrabro letim u budućnost, hajmo svi, hajmo svi, hajmo svi. Na Dragulj stan. Dragulj sreće, sreće, Dragulj, Dragulj sreće, sreće. Slatka mala devojčice, ti si Dragulj naš, Dragulj naš. Kada se uplašiš, ti pogledaj, ogledalo da znaš. Reci mu čini čarobne ti, u njemu nađi put. Promenit će se svi, sjaj dobit će žut. Pokreni se, promeni se, zablistaj ti, začaraj svet. Energija ti treba, koja te ispaljuje sve do neba. Večno bit ćeš, letećeš visoko, ponosi to svojim krilima. Vidjet ćeš sve kao soko, ajde ti, ajde ti. Sreća moga, draguljskog ljubimca, sreća moja, imam jednog sna. Isijavamo magični sjaj, ajde sad, ajde sad, ajde sad. Usrećan dan.